možda i najpopularnije povrće na Balkanu. Brojna su jela i specijaliteti od njega, ali nikako ne treba zanemariti njegova lekovita svojstva. Njegov list se koristi za opekotine i povrede, a rasolom lečimo mamurluk. Kao prirodni antiseptik deluje preventivno na mnoge bolesti. Dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Predstavljamo vam kupus. Kupus je kao jestiva biljka poznata od davnina. Još je rimski pisac Katon Stariji u svom traktatu o poljoprivredi pripisao kupusu brojna lekovita svojstva. Kod nas je dugo bilo uvreženo mišljenje da je kupus sirotinjska namirnica bez nekog posebnog zdravstvenog značaja. Međutim, istina je sasvim drugačija. Kupus u svežem stanju obiluje hranljivim materijama, dok se pri kuvanju veoma velika količina njih izgubi. To loše mišljenje o kupusu potiče upravo iz činjenice da ga mi ovde već vekovima više volimo kuvanog ili prženog nego svežeg u salati. Kod nas se od vajkada govorilo da decu donose rode, dok se u tradiciji nekih zemalja Evrope, poput Francuske, s kolena na koleno prenosila legenda da se bebe rađaju u kupusu. Upravo zbog ovakvog značenja, kupusu se u pojedinim zapadnim kulturama pripisuje simbolika jedne tako važne stvari kao što je ljudski život. Do danas je utvrđeno da je kupus veoma značajan izvor mineralnih soli, vitamina A, B i C i posebno vitamina K, celuloze, fosfora, kalcijuma, magnezijuma, cinka, sumpora. Zato je preporučljivo da se u svežem ili kiselom stanju, kao salata, jede u svako doba godine, a posebno zimi, zbog čega je i prozvan kraljem zimskog povrća. Kuvani kupus bez masnoće preporučuje se osobama obolelim od ciroze jetre i zapaljenja bubrega. Oboleli od čira i bolesti jetre ne bi ni u kom slučaju trebalo da jedu jela od kupusa napravljena sa mnogo masnoće, kao što je, na primer, podvarak. Ljutina kupusa potiče od sumpornih heterozida zbog kojih kupus deluje antiseptično i treba ga jesti preventivno u slučaju sprečavanja pojave zaraznih bolesti. Pošto je kupus bogat sumporom, voda u kojoj je kuvan izvanredna je za lepu i negovanu kožu, tako da se konzumiranje ove vode preporučuje svima koji nisu zadovoljni kvalitetom svoje kože. Sok od kupusa dobar je prirodni lek za lečenje oboljenja sluzokože, organa za varenje, naročito želuca. Slatki i kiseli kupus, a posebno rasol, voda iz kiselog kupusa, pravi su narodni lekovi protiv zatvora. Iz narodne medicine potekao je i provereni recept za lečenje mamurluka, gde je glavni adut opet rasol iz kiselog kupusa. Sok od svežeg kupusa štiti mozak od štetnog delovanja slobodnih radikala i ukupne štete koju prouzrokuje starenje. U borbi protiv bronhitisa skuvajte nekoliko listova svežeg kupusa u šolji mleka i dobit ćete pravi napitak u borbi protiv ove bolesti. Malokrvnim osobama preporučuje se da jedu sirov ili kuvan kupus na pari ili da svakog dana popiju 2 čaše isceđenog soka. Za opekotine rane ili čireve stavljaju se listovi kupusa kako bi se tegobe otklonile i sprečilo stvaranje gnoja i infekcije. Ukusna i vrlo lekovita biljka, kupus. Pozdrav od Plodova prirode.